Pouka starca Kleope kako đavo obmanjuje čoveka. Veliki pustinjak iz okoline Aleksandrije, Ava Ilarion, molio se Bogu nekoliko godina da mu otkrije lukavstvo đavola. Kako to oni uspevaju da odvedu ljude od dobrog puta, te ih čine robovima greha i odvode ih u pakao. I jedne noći pozove ga anđeo da izađe na obližnji proplanak, da uzme sa sobom krst i da se ničega ne boji. Ugledao je kako se nasred proplanka pojavljuje presto i kako dolazi Satana i seda na njega. Pljesnuo je dlanom od dlan i vazduh i sva okolina se ispunila đavolima. Tad im on reče: sakupio sam vas ovde da mi kažete najbolju istoriju kojom obmanjujete ljude i zaglupljujete ih i dovodite ih u moje carstvo, u večnu muku. Ko bude najbolji, daću mu da 3 minuta upravlja paklom i postavit ću ga generalom nad ostalima. Izađe jedan iz mnoštva đavola i reče: živ bio tvoja mračnosti, evo kako ja obmanjujem ljude. Kažem čoveku ovako: more čoveče, idi ti u crkvu i posti i moli se i čini čak i milostinju i druga dobra dela, ali ni sa đavolom nemoj kvariti odnose. Idi i u restoran, idi u krčmu, na igranke, provode, na igre na sreću, da bi se i s ovim svetom proveselio. Pošto mi nemamo vlast da nateramo čoveka na zlo, ja mu ubacujem takve pomisli, da čini zlo i mnogi koji su glupi slušaju te naše misli. Idu i u crkvu, ali posle idu i u kafane. Kod prijatelja popiju, čak im i muzika svira. I onda im je džaba što su ujutru bili u crkvi, kad su se uveče vratili sa naše službe. I jesi li mnoge tako obmanuo? Upita ga Satana. Mnoge, reče. Obmanuo sam gluplje od sebe, ali nisi učinio ništa naročito, reče Satana. A zašto? Upita ovaj. Ti kažeš čoveku i u crkvu da ide, i u krčmu da ide, i na zabave da ide, i na sveta mesta, da čini dobro, da čini zlo, ali i Gospod Hristos mu kaže u Evanđelju: niko ne može 2 gospodara služiti, to jest meni i Bogu. Ti si ga postakao da greši, jer možda nije znao, ali posle dolazi anđeo Božiji i kaže čoveku: čoveče, ne možeš hoditi 2 stazama, ili si s đavolom ili si s Bogom. Drži se Boga, jer se nećeš spasiti. I jesu li te posle napustili mnogi? Upita Satana ovog đavola. Pa jesu, reče. Eto vidiš, rekao sam ti ja da si obmanuo samo gluplje od sebe. Zbog toga znaj da nisi dobro radio. Vodite ga i udarite mu 10 batina. Pošaljite ga na dno pakla, jer je glup. Onda izađe drugi đavo i reče: živ bio tvoja mračnosti, ako te ja ne zadovoljim, drugi te neće zadovoljiti. Da te vidim, junače, reče Satana. Ja kažem: more čoveče, nema Boga, nema đavola, nema anđela, nema pakla, nema raja, nema večne muke, nema večne slave, sve je ovde na ovom svetu. Ako imaš šta da jedeš i šta da piješ, ima žena i novca mnogo, ako imaš poštovanje od ljudi, kuću i mnoga bogatstva, ovde je raj. Ako nemaš, ovde je pakao. Svet je na ovom svetu, posle smrti nema ničega. I jesi li obmanuo mnoge? Mnoge, reče. I ti si obmanuo samo gluplje od sebe, reče Satana. Obmanuo si one koji ne poznaju Sveto pismo, a tamo piše da ima Boga, da ima đavola, da ima anđela, da ima pakla, ima raja, ima večnih muka, ima večne slave, ima kazne za greh, ima na nebu i nagrade za dobro delo. Sveto pismo je puno takvih učenja i koji ga čitaju ne veruju tebi. Čak i više od toga, Bogu je čovek
Bog je čoveku dao savest i čim pogreši, nešto ga iznutra grize i peče i kaže mu, zašto si tako učinio? Može niko da ga ne kori, može niko da ne vidi taj greh, ali savest čovekova radi u njemu. Grize ga kao crv u drvetu. Zašto si to učinio? Zašto si razgnevio Boga takvim gresima? Dakle, uzalud mu ti kazuješ da nema Boga, jer mu savest kazuje, a Sveto pismo govori da Boga ima. I ti si glup, ne donosiš veliki doprinos carstvu pakla. I dobi i ovaj đavo batina kao i prvi. Satana pozva sledećeg, ali niko više nije smeo da izađe jer se bojao batina i poruge. Ipak, posle nekog vremena, izađe jedan grbavi đavo sa 4 reda rogova. Jedna mu noga pačija, jedna konjska, rep dugačak nekoliko metara. Živ bio tvoja mračnost i reče, kako se zoveš, pita ga Satana. Kusi se zovem. Vidim te starog i grbavog, čini mi se da ti znaš razne majstorije, da obmanjuješ duše i da ih dovodiš u moje carstvo. Kusi reče, ni tvoja mračnost ne zna šta ja znam. Da te vidim, ja sam amatorija u borbi s ljudskim dušama toliko 1000 godina. Mojom majstorijom mnoge duše odvodim u pakao. Kao što u zimu padaju pahulje snega, tako ja spuštam u pakao duše svakoga dana. Ja ne kažem kao prvi đavo, jer čovek zna da ne može služiti 2 gospodara i anđeo ga lako privodi Gospodu, ali ne kažem ni kao onaj drugi glupan da nema Boga i da nema đavola, da nema anđela ni pakla ni raja. Ne, jer Sveto pismo kaže da ima i Boga i đavola, da ima i anđela i pakla. Ja kažem čoveku, more čoveče, ima Boga, ima đavola, ima anđela, ima večnih muka za greh i večne slave za dobro delo. Ali ima još vremena. Zar si glup? Baš od danas da započneš dobro delo. Ako je dete, kaže mu, more dete, ti od sada imaš da živiš, dolazi mladost, treba da se ženiš, treba da se provodiš na svetu. Ako je mladić, kaže mu, nakon što se budeš oženio, zasnovao domaćinstvo, posle toga ćeš otpočeti dobro delo. Sedi, pi, jedi, provodi se, čini sva zla, mlad si, oprostit će Bog, jer on poznaje čoveku i njegovu nemoć. Pokajanje ostavi za sutra, za prekosutra, ostavi za dogodine, kasnije. Hoćeš da daješ milostinju, ne žuri, pokajat ćeš se pred smrt. Hoćeš da postiš, nemoj, istrošit ćeš zdravlje. Posti ti kad ostariš, post je za stare. Hoćeš da se moliš, nemoj sada, izgubit ćeš mnogo sati moleći se Bogu. Sad imaš druga posla, treba da gajiš decu, da stičeš kuću, da spremaš miraz. Zbunim ja njega životnim brigama i stalno mu kazujem, ostavi sve za drugi put. Ako mu anđeo kaže, podaj podušje za mrtve, ja mu kažem, sad imaš da odevaš decu, da praviš svadbu, posle ćeš. Anđeo mu kaže, more čoveče, ispovedaj se, ostavi greh, ostavi razvrat, ostavi pijanstvo, psovke. Ja mu šapnem, zar još sada? Kasnije ćeš pred smrt, ispovedit ćeš se svešteniku, razrešit će te i gotovo. S time me svi poslušaju, reče đavo, i stalno odlažu dobro delo od danas do sutra. A greh je u čoveku, kao kad bi uzeo veliki ekser i čekićem počeo da ga ukivaš u drvo. Ako udariš par puta, lako se može izvaditi, ali ako ga ukucaš do polovine, teže je. Ako sasvim ukucaš ekser, treba da rascepiš drvo. Tako se greh uliva u ljudsku prirodu navikom. Ako čovek ne ostavi danas greh kad je svež, što više stari, time ga se teže može odvići. Tako ja mnoge odvodim u pakao s jednim jedinim savetom. Dobri ljudi, ima još vremena za dobro delo. Ne budite glupi, pa da danas započnete i ovog časa. I uspeo sam i uspevam. Idi vidi u paklu kolike sam gurnuo i guram ovim savetom. Tad mu Satana reče bravo.
Najbolji je savjet da učiš čoveka da odlaže pokajanje od danas do sutra i dobra dela od danas do sutra. Zato ti dajem svoju krunu i štap da vladaš paklom 3 minuta. I svi da naučite od njega ovo lukavstvo, da biste doveli što više duša u moje carstvo, da bi se s nama mučile u vekove vekova. Nakon ovog Satana pljesnu rukama i sve nestade, a Ava Ilarion ostade začuđen onim što je sve video. Tad mu anđeo Gospodnji reče da ode u svoju keliju i da zapiše ovo što je video, da bi kasniji naraštaji znali kako je đavo lukav, kako vara ljude da odlažu pokajanje od danas do sutra, od mladosti do starosti, i to do smrtne postelje, i onda ih odvodi u pakao. Iz knjige starca Kleope, Put neba. Amin.